I mislim da će vam biti interesantno. I da vidite na kraju krajeva Murnjavu, koji startu nekako. Ja dao neku poruku što tiče vas ovdje. Znači, škola znači puno. Ja nemam završenu osnovnu školu. I meni je toliko neprijatno s vama da nešto kažem, ali znate da škola vrijedi život. Jedan život. I svaki dan učimo nešto novo. Znači, nije samo u osnovnoj školi, nego i kući. Znamo neke ciljeve da imamo nešto sve više, više iskustva u životu. A škola vam puno, puno nešto znači. Nemojte se pustiti neku priliku. Nešto da imamo iskustvo, baš goru naselje. Ali šta bez škole? Bez škole znači dođi do baš do prostijaštine, maštine, svašta nešto dolazi. To je moja preporuka, znači nemojte nikad u životu sebi onu priliku, kad imate tu priliku, imate roditelj, imate sve u životu, sad nešto da ne bi bilo u osnovnoj školi, nadalje srednja škola i fakultet nešto da završi. Ja sam tu, ali ja idem, ja ću pokušati na neki način da ostvarim svoje želje, evo ostvario sam neke želje, iz ništa, evo došao sam.